Evo nas, drugi deo ovog vloga putovanja za vreme korone. Znači stigli smo u Beč i sada idemo šetnju s gradom. Ovo je cijela ekipa, ćao! Idemo u prvi Becirk, to je sigurno, to je kao sami centar grada. Ovo ima svašta nešto zanimljivo, tako da ću sad da vam snimam da vidite i posle, ako stignemo, vidjet ćemo možda na Prater, ali o tom potom. Ali sad idemo prvo, šta da jedemo, Damjane? Šta ćemo da jedemo? Sladoled! Na ulici ne morate da nosite maske, sve je slobodna volja, ali kad se ulazi u javni prevoz zdravstvene ustanove moramo da stavimo maske. Ne. Pa sve ne. I evo, prva destinacija, Stefansplatz. Prvi Becirk, društvo je tu, deca su raspoložena za sladoled, ćemo da tražimo nešto, neko zanimljivo mjesto da sednemo, da pojedemo sladoled, idemo prvo malo da se šetamo. Jedna tura kroz Beč na Pijaker. Šta kaže Kolja? Šta kaže Kolja? O, nekako. Kako? Znači, vožnja Pijakerom stvarno je lijep doživljaj, kad je vreme ovako prelepo, onda stvarno pogoda. Jedino šta mi je sad pao na pamet da im fale, da ugrade ovdje negde ove kočije, kako se zove, mali kao razglas jednu, da ti objašnjava šta prolazi, šta gledamo, šta je sve ovo. Tako da jedino je to, ostali smo bez informacija, na primjer šta je ova zgrada. Da li neko zna? Neko posebno uživa u vožnji. Vidi koliko ima zastavić ovdje. I evo nas, stižemo, dakle smo i krenuli. Šala! Kako je bilo? Dobra. Super. To bi bilo to otprilike, idemo dalje. Ajde. U isti glas. Slada. Pa čekaj. Evo,
Lili je čula reč sladoled i probudila se. Lili, jesi lijepo spavala? Da. A mi smo u poslastičarnici koja se zove Aida. Idemo da biramo pa snimam šta smo poručili. Ovo je štrudla sa jabukama u sladoled i kapućino. Ovo toliko dobro izgleda da idem odmah da probam. I naša sljedeća destinacija, Prate. Da vam pokažem, tamo idemo, čuveni Luna park u Beču. Deca će biti sigurno oduševljena, a ja vam sve snimam i nadam se da ćemo uspjeti da uhvatimo neko mjesto da se provozamo ovim krugom, da snimimo onako jedan prelepi pogled na Beč. Jesi se tako vozio? A ja znam. Sada mama ide da proba da osvoji deci neku igračku. Hajde da vidimo i to čudo. Ništa, nisam osvojila. Moram da treniram sljedeći put. Za završetak dana došli smo u restoran Chaplin da se počastimo večerom. Eno, pridružila nam se i moja teta Jaca, Jadranka. Ćao teta. Ćao. Da čujem, teta, Šta želiš? šta si rekla, koliko si godina u Beču? Ja sam 36 godina u Beču. Šta bi ti sad nekom rekla kad bi ti rekao da želi da dođe u Beč da živi? Da li... A neke pozitivne stvari, neke negativne? Pa naravno da je pozitivna stvar da se bolje zapošljavanje, plate. Ne možemo više puno da ušparamo, ali ničeg nismo ni željni. Možemo sve da se priuštimo šta poželimo. Da. Prije se moglo više ušparat, a kako je Evropska unija ne pušta. Ti kažeš, Blanka, na tu temu? A pa ona bi išla odmah sutra u dan. Dobra pizza. E pa prijetno nam bilo. I ovim se odjavljujemo iz Beča. Naredni vlog, znači putovanje ka Hrvatskoj, idemo na more u Šibenik i javljamo vam kako je taj deo puta prošao vezano ovo za koronu, pošto znam da to sve interesuje. Sada idemo kod Blanke i Mikija. Da, sada idemo kod Blanke i Mikija kući. Tamo nam nekako najlepše imaju dvorištance, idemo da se opustimo. Lepše nego u restoranu. Lepše nego u restoranu. Snimit ću sad za kraj jedan mali delić tamo da vidite kako je i vidimo se u narednom vlogu koji izlazi za par dana. Ćao, auf Wiedersehen, čus! Ćao, ovo su Laki i Donna. Ćao, čao!